Šta podrazumeva delatnost Sherlocka Holmesa u Srbiji? Šta je to što detektivi najčešće istražuju? Ko sve može da bude detektiv i dokle se došlo sa licenciranjem detektivskih agencija? Odgovore tražimo u našoj fokus grupi, ali pre toga anketa. Pitali smo građane, da li bi i zašto oni unajmili detektiva? Šta mislite, čime se bave detektivske agencije u Srbiji? Špijunažom. Pa zaštitom, obezbeđenja ličnosti, ispitivanjem raznih privatnih želja i molbi i tako. Ne pretpostavljam ništa. Stvarno, u Srbiji se svi bave svime. Jure, švalere i švalerke jedni drugima. Ne znam šta bi drugo moglo da bude. Pretpostavljam i za neke neotkrivene zločine se angažuju, zato što mislim da mogu da prikupe raznorazna operativna saznanja koje ne mogu ostali. Pa ne znam stvarno čime se bave. Ne znam koga bi mogli da istražuju, jedino nas znam nedužne građane. I šta mislite, da li imaju posla ovde? Da. Pa mislim da imaju, ali zavisi od toga. Pa ti koji rade to imaju i novca. Bez obzira na ono da je to sirotinska zabava, ali ima i ova druga dimenzija dosta prisutna. Mislim, taj mentalni kič, ta moralna beda koja je u svetu prisutna, ne samo kod nas. Pa verovatno da imaju posla. Verujte mi, ne znam. Pa mislim da imaju. Da li biste ih vi u nekom slučaju angažovali? Ne. Ne, to je ispod časti čoveka. Zavisi. Nisam siguran, ali zavisi. To još ako bi bilo potrebe? U Srbiji to još nije regulisano u potpunosti, tako da ne znam kako da definišem tu oblast. Ne, nemam zašto. Nikad nisam o tome razmišljao, a verovatno da ne bih. Ne bih, zato što ne sumnjam. Ja ne bih, jer nemam potrebe. Nemam ni para, ni ničega, zašto da ih uporim. Ja sam običan penzioner. U Fokus grupi moji gosti danas su Ratko Jolić iz detektivske agencije Protekta, a sa nama je i Nataša Ignjatović, načelnik Odeljenja za praćenje i nadzor poslova privatnog obezbeđenja i detektivske delatnosti MUP-a Srbije. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Hvala. Evo, čuli smo anketu, pa hajde onda i da vama postavimo to pitanje. Šta najčešće klijenti traže od vas? Njihova interesovanja su zaista raznolika, kao što se videlo iz ankete, mada ljudi do duše i nisu u potpunosti upoznati sa pravim opsegom poslova kojima se detektivske agencije bave. A kad pričamo o detektivskim delatnostima danas, moramo napravimo jednu ovakvu distinkciju između dva perioda pre donošenja zakona, pre regulisanja zakonskog položaja detektivskih agencija u Srbiji i nakon toga. Mnogo se promenilo jer pre toga je svako mogao se bavi svačim, nazivajući to detektivskim agencijom, kao što i znate, ono, reklame za bubice, za ispite i takve stvari. Međutim, danas kada je to sve strogo regulisano zakonom, počeši od zakona o detektivskoj delatnosti preko zakona o zaštiti podataka o ličnosti i tako dalje, gde mi kao svaka licencirana agencija je zaista dužna da se pridržava tih zakona, i onda su i naša delatnost je, mora biti u sklopu zakonskih normi i zakonske regulative. A to razumemo, znamo sada, pričat ćemo i sa Natašom naravno o tome. A šta je to što najčešće traže klijenti, što naravno morate da... U poslednje vreme, znači, od licenciranih agencija se najčešće poslovi se zasnivaju na pitanju korporativne bezbednosti. To su, znači, velike firme koje žele da se obezbede, da njihovo poslovanje, pre svega preventivno, zaštite od upada, napada, svih vanrednih mogućih događaja, pa i do otkrivanja nečega u što oni sumnjaju da se dogodilo, recimo kućne krađe. Vrlo su interesante, recimo sada u poslednje vreme, vrlo je, da kažem, atraktivno provera zaposlenih. Znate, jedna ozbiljna firma koja želi da primi nekog čovjeka u radni odnos, želi ne da zna sve o njemu, nego jednostavno da potvrdi podatke koje on naveo u tom nekom, kako se kaže, CV-u i u tim biografskim podacima. On je po zakonu o zaštiti podataka lično dužan da da prethodnu saglasnost da se takva vrsta provere izvrši, tako da mi imamo ovlašćenje, a to se odnosi, znači, da li je njegova diploma zaista legalna, da li je njegovo radno iskustvo iz prethodne firme
postojeće zaista. Ako on navede da je sam dao otkaz zato što je nezadovoljan šefom, možda je bilo obrnuto. Obrnuto, da. To sve proverava. Upravo to, jer to je ono što nekog budućeg njegovog poslodavca interesuje. Nataša, dakle, dosta je, da kažemo, bila neuređena ova oblast kada je reč o detektivskim agencijama. Znamo da detektivi postoje još od Kraljevine Jugoslavije. Evo, tek pre nekoliko godina je došlo u stvari do tog zakonskog okvira. U toku je i dalje tako licenciranje. Koliko ima, da li imate podatak onih koji su se prijavili za licenciranje? Znamo da je Protekta jedna od onih koja je u stvari dobila tu licencu. Postupak sticanja licence je upravni postupak koji se pokreće zahtevom lica koji ispunjava uslove za dobijanje licenci koje želi da dobije licencu. Danas u Srbiji ima 28 fizičkih lica sa licencom i 4 pravna lica. 4 agencije za obavljanje detektivskih poslova. Zašto je bitno da detektivske agencije imaju licencu? Pa sam proces licenciranja je jako bitan. On doprinosi najpre pravnoj sigurnosti. Doprinosi tome da se profesionalizuje taj sektor, jer zahvaljujući znaćemo zapravo ko će se baviti tim poslovima. Tim poslovima mogu da se bave znači lica koja su završila osnovne studije prvog stepena, osnovne strukovne ili akademske studije, odnosno studiju trajanju od 3 godine, lica koja su bezbednosno proverena, psihofizički zdrava za obavljanje ovih poslova, koja su savladala obuku za obavljanje ovih poslova koju vrši Ministarstvo unutrašnjih poslova i koji su položili stručni ispit pred komisijom ministarstva. S druge strane, podiže se i kvalitet usluga i u tom smeru znači celokupna zajednica, celokupno društvo će imati višestruke koristi jer se postiže jedan bezbedni ambijent. Podsećanja samo radi, privatni sektor bezbednosti gde spadaju detektivi je inkorporiran u sektor nacionalne bezbednosti i predstavlja partnera u razvijanju bezbednog okruženja. Čujemo da pojedine agencije, kada gledamo oglase detektivske, nude i takozvano poligrafsko ispitivanje. Šta to znači? Pa, mislim što kažu, većina ljudi zna šta je poligraf. Da li, ko dolazi na to poligrafsko ispitivanje u detektivske agencije? Klijenti su zaista različiti, što kažu, od naivice smešnog do zaista ozbiljnih stvari. Kažite nam neki primjer. Recimo, primjer sumnja u... To su najpre porodični problemi. Verstvo, neverstvo, ne znam, problem sa narkoticima u porodici, kućne krađe. To su tri osnovne. Mi koristimo outsourcing usluge poligrafskog ispitivanja i koristimo kolege koji imaju dugogodišnje iskustvo na tom radu, imaju licencu i ovlašćeni su u smislu kao pravna lica da takva istraživanja obave, tako da znači oni svojim potpisom i pečatom, da kažem, garantuju rezultate tog ispitivanja. To su uglavnom kolege koji su ceo radni vek proveli u MUP-u i u policiji. Mislim, lično nemam neka posebna iskustva. Znam da naša agencija pruža usluge, ali to su više posredne usluge. Znači, vrlo interesantno i rezultati su zaista od koristi onome kome to treba. Mislim, neko se nađe naravno pogođen, ali... A i pristanete druga strana? Ja sada, na primjer, obavezan je pristanak. Obavezan je pristanak svih lica koja pristupaju u poligrafskom ispitivanju. Znači, nemoguće je nekog prinuditi na poligrafsko ispitivanje. A jeste li pristali nekad nekoj reakciji ili da vam je neko ispričao od vaših kolega kada je neko pristao, uveren da će da kažemo, slaže poligraf, a u stvari ispostavi se da nije baš došlo do rezultata koje on žele? Koliko ja znam, u zadnjih ovih nekoliko godina koliko radim, niko nije uspeo da prevari poligraf. Jesu bili iznenađeni rezultatima na kraju, oni koji su testirani? U suštini nisu bili iznenađeni, oni su bili iznenađeni što nisu dobili suprotno, tako je. Nataša, kako izgleda obuka?
Obuka koju sprovodi ministarstvo sastoji se od 80 časova, 69 časova teorije i 11 časova praktičnog rada sa kandidatima, polaznicima obuke. Ministarstvo unutrašnjih poslova već je realizovalo dva ciklusa obuke u skladu sa zakonom i podzakonskim propisima, jedan početkom januara i jedan krajem decembra. 28 kandidata je već tu obuku prošlo. Izučavaju se različite oblasti, detektivska delatnost, detektivski poslovi, krivični propisi, etika, metodika prikupljanja obaveštenja. Znači sve ono što je od značaja za obavljanje ovih poslova. Je li dovoljno taj broj sati o kome govorite? Je li dovoljan da vi proverite ko bi mogao da radi ovaj posao? Za to vreme možete da vidite i teorijski i praktično ko može da radi taj posao. Provera savladane obuke se vrši na stručnom ispitu. Stručni ispit se polaže pred komisijom ministarstva. Znači, usmeno, tročlana je komisija. Iz svake se oblasti vuče po jedno pitanje, pri čemu kandidat neposredno u razgovoru sa članovima komisije dokazuje da je taj program obuke savladao kako valja. Ja moram samo da napomenem da su obuke oslobođene određene kategorije lica. To su lica koja su radila na poslovima ovlašćenih policijskih službenika 5 godina, na bezbednosno-obaveštajnim poslovima, poslovima odbrane, sudijskoj i tužilačkoj funkciji i stručnim poslovima, sudovima i javnom tužilaštvu u istom trajanju. Jeste li se susretali u vašoj karijeri, na primjer, da je neko kod vas od klijenata došao i tražio da tragate za nekom nestalom osobom iz njegove porodice? Ja konkretno nisam, ali moje kolege koje su radile pre toga jesu i vrlo uspešno su to rešili. Kako dolazite do tih osoba? Kako skupljate podatke? Ono što možete, naravno, da kažete pred kamerama. Pa, znate kako, to se pre svega, znači, napravi se jedna analiza, napravi se jedna šema kontakata, veza i onda se ide na razgovore sa više lica, pa recimo ako se radi o maloletnom detetu, traži se njegovo društvo, pa, znate, onako, korak po korak i na kraju se dođe do nekog rezultata. Međutim, šta sam ja hteo da vam kažem, recimo, šta je interesantno? Sve više firmi danas ovih korporacija, da tako kažem, znači, recimo, imamo želju da ljudi zaštite svoj brend. Pojavljaju se falsifikati proizvoda. Vrlo interesantno, u poslednje vreme sve imamo više zahteva za proverama, na primjer, polise osiguranja iz inostranstva. Očekujemo da će i domaće tržište da osiguranja krenuti u te neke provere. Znate, kad vi napravite, recimo, malo štetu na vozilu, da li se to zaista dogodilo? To jeste u principu pitanje za MUP, ali je granica između krivičnog dela i prevare, ovo je vrlo ovako, da kažem, nedefinisana i nejasna. Naša dužnost kao detektiva je da onog momenta kad posumnjamo da se radi o krivičnom delu, istog momenta obaveštavamo policiju. To je bilo jedno i od sledećih pitanja, da? Ne, to nikakve tu dileme nema. Znači, mi nemamo pravo da prikrivamo izvršeno krivično delo. Međutim, jednostavno, neke stvari, recimo, mi smo imali u praksi primer da čovek životno osiguran, živi u inostranstvu sa porodicom, dođe godinu dana u Srbiju i umre ovde kod nas, u našoj zemlji. Naslednici pokrenu postupak naplate polise osiguranja, jednostavno traže preko njihovih detektiva, a oni zamolnicom od nas proveru dokumenata, jednostavno da li je taj čovjek zaista umro, gde je umro, pod kojim okolnostima, da li je sahranjen, gde je sahranjen itd. Znači, očekujemo da će takvih poslova i takve vrste provere biti sve više. Biti sve više. Evo, čuli smo malo pre, dakle, Ratko je rekao da su oni dužni i obavezni, tako da jave MUP-u ukoliko nešto... Kao i svaki građan. Naravno, saznaju kada je reč o nekim posebnim slučajima. Sad kažete vi meni, kakva je saradnja između MUP-a i detektiva ovih licenciranih? Saradnja je dobra. Ministarstvo unutrašnjih poslova ima i stručni savet za unapređenje javno-privatnog partnerstva sa pripadnicima grupacija
detektivskih agencija i sa privatnim obezbeđenjem. Znači, ta saradnja je neposredna i mi smo prvi u regionu koje takvo uopšte telo imamo u našoj državi. Zadatak tog tela je da prati normativu u ovoj oblasti, da ukazuje na eventualne probleme i da ima neku razvojnu funkciju za ubuduće. Šta je sa onim detektivima koji nisu dobili licencu, a i dalje radili, imali slučajeva da se kriju, tako da kažemo, pod nekim lažnim imenima ili drugačijim imenima? Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovodi nadzor po svom planu nadzora i predviđene su visoke prekršajne sankcije za lica, kako fizička, tako i pravna, koje obavljaju ove poslove bez licence. Koje su to kazne? Kazne se kreću do 1.000.000 dinara za pravna lica, a za fizička lica mogu biti kazne zatvora. Visoke kazne. Pa, to je... Da li pamtite neki najzanimljiviji slučaj? Pa, svi su nam slučajevi svaki za sebe zanimljiv, mislim. Mi to kada gledamo nekog na filmu ili kada gledamo Sherlocka Holmesa, nama sve to izgleda tako jednostavno, uzbudljivo. A da li je tako i u realnom životu? Ne, ni nam, što kažu, zaista ne. To se uglavnom svodi na provere, na pisanje dopisa nadležnim državnim organima, sve opet u skladu sa našim ovlašćenjima, kombinatoriku, razmišljanje i pre svega naše sadašnje i prethodno iskustvo iz takvih i sličnih događaja. Šta je recimo posljednji slučaj interesantan? Turista, stariji stranac, nažalost umro na kruzeru, predet na našu obalu sa stranog plovila i tako dalje, potvrda smrti na ćirilici izdana, niko neće ništa da preduzme, onda smo mi morali direktno šaljamo našeg čoveka da preuzme takvu tu dokumentaciju. Recimo, takve, mislim, životne situacije koje jednostavno upravo ono što je i intencija donošenja zakona o detektivskoj delatnosti bila da se neke stvari razdvoje, da se na jednu stranu, evo koleginica će se složiti, MUP rastereti nekih stvari koje jednostavno nisu u njihovom delokrugu rada, a s druge strane da vama daju pravnu garanciju da ona institucija koja je taj posao obavila sa potpisom, pečatom, da on može da nastupi recimo na socijalno osiguranje u Nemačkoj ili tako dalje. Upravo je zato, mislim, ja bih samo dopunio, upravo je zato važno licenciranje. Jer znate, kad vi imate licenciranu agenciju ili privredno društvo ili nebitno kako se zove, sa potpisom, pečatom, brojem PIB, matičnim brojem, vi ste jedna legalna institucija koja svojim potpisom garantuje tačnost podataka. I to je jedna stvar koju mi nismo navikli ovdje u Srbiji, da recimo nama bez ikakvih problema strane firme takav dokument primaju kao potpuno autentičan dokument. Bez sumnje u njegovu ispravnost, tačnost ili ne znam šta. Šta je dozvoljeno sve privatnim detektivima? Po zakonu privatni detektivi, prvo da vam kažem da je detektivska delatnost razdvojena od delatnosti koje vrše nadležni državni organi, da oni ne mogu da primenjuju operativne metode i da koriste operativno-tehnička sredstva koje državni organi koriste u skladu sa posebnim propisom. Zakon posebno definiše šta privatni detektivi u Srbiji mogu da rade. Oni mogu da prikupljaju podatke, obrađuju informacije vezane za lica koja su nestala, koja beže od krivičnog gonjenja, za izgubljena, o izgubljenim predmetima ili predmetima koji su ukradeni, o licima koji su korisniku usluga pričinili štetu, o licima koja anonimno i protivpravno postupaju prema korisniku usluga, znači da proveravaju bonitet, odnosno poslovanje pravnog lica s kojim korisnik želi da zaključi ugovor i imaju za zadatak i mogu da štite autorska prava i pravo industrijske svojine. Bitno je napomenuti da se svi ovi poslovi mogu vršiti samo i na osnovu zaključenog ugovora sa korisnikom usluga, pri čemu obaveštenje o zaključenom ugovoru detektiv uvek mora da ima uz sebe i dužan je da to na zahtjev ovlašćenog policijskog službenika pokaže ovlašćenom policijskom službeniku, kao i legitimaciju koju izdaje Ministarstvo unutrašnjih
poslova. A da li detektivi mogu da nose vatreno oružje? Ili pitanje za mene? Može i za nas. Za nas? Može nosi oružje u suštini kao i svaki građanin. Znači sa dozvolom za nošenje oružja. A da bi imao dozvolu, mora da ispunjava odgovarajuće uslove. Da li ste nekada u toku vašeg posla, ne vi, nego neko od vaših kolega, bili životno ugroženi? Nismo, hvala Bogu, mislim što kažu, do sada ne. Do sada ne? Do sada ne. Hteli ste još nešto? Ne, teo sam kažem da se nadam i da nećemo imati takve situacije. Koliko je ovo licenciranje uredilo oblast kada je reč o detektivima? I zašto mnogi, izvinjam se, zašto mnogi i dalje ne žele da dođu kod vas na te obuke, nego i dalje, tako kažemo, rade na divlje? Šta je to što njima smeta? Možda baš to što ne žele u okviru zakona, kao što smo rekli, da nego i neke druge, da kršete zakon? Cilj zakona i ministarstva jeste da se zakon u punoj meri primeni i on će se primeniti. Znači, obuka koju sprovodi ministarstvo je obuka koja se verifikovala. Mi imamo više kandidata, dva ciklusa smo sproveli. Imamo ljude koji su dobili licencu, nemamo nijedan predmet u radu. Sve što je pristiglo, obradili smo. Sve rešeno. Da. A u tom nekom drugom domenu nadzorna funkcija će eliminisati one koji se bave ovim poslovima na nezakonit način. Pa, kažite. Samo da... Sad ste se setili, kažite. Ne, nisam se setio, nego sam teo da dopunim. Upravo to plivanje u mutno, zašto neko neće da dobije licencu? Jer je onda on registrovan, podvrgnut nadzoru kolega iz uprave policije, koji su zaista izvanredni saradnici i apsolutno do sada nikakvih problema u tom nekom smislu nemamo. Upravo ih licenciranje i prinuda na sprovođenje zakona sprečava da deluju onako kako su oni navikli u toj nekoj sivoj zoni. I sad se oni povući u ilegalu. Da će imati čistu situaciju kada je o tome reč. Vama hvala što ste nam govorili za emisiju Tako stoje stvari. Eto, tako stoje stvari kada je reč o detektivima, detektivskim agencijama, ali naravno zakonu koji je stupio na snagu. Hvala još jednom. Hvala vama. Prijatno.